Šest saobraćajnih nezgoda u Beogradu, nema teže povređenih. U Beogradu se tokom noći dogodilo šest saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo teže povređenih osoba, rečeno je Tanjugu hitne pomoći. Ekipe hitne pomoći su noćas intervenisale 109 puta, od toga 22 na javnom mestu. U jutarnjem programu RTS-a u uključenju dežurnih iz hitne rečeno je tokom noći da je bilo čak 1340 poziva. Za pomoć su se najviše javljali asmatičari, a pomoć je bila neophodna i licima u alkoholisanom stanju, navode u hitnoj.